na brzinu na ovih 1001 flash, nešto nađu, ovaj momak ne reaguje na fleševe, na smokove, plantovaće bone, bombu, Alex stigne to vidi, nijedan na uskop, sad je skoku! Šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo, kolega? Jao! Bože moj, šta je ovo bilo? Kolega, ovo je, mora pauza. Posle toga mora pauza. Evo, time-out, da čujem. Kolega. Ovo je 100% time-out da čujem naše reakcije. Ali video sam, kako sam ovo video, kako je krenuo da skače i samo taj no scope. Jao, ovo mora završiti na LCL TV-u, na Liquidpediji, na svakom Counter-Strike Ovo ću kao svoj screensaver. platformi, ovo se čuva kao screensaver, ide na YouTube, Instagram, TikTok, na svaku platformu, na MySpace, na Twitter, na AskFM, na SoundCloud. Znači, definitivno, ovo je play EHLS, ovo je najbolji play u istoriji EHLS. Definitivno, za sada, apsolutno, spektakularno. Šta je sad Aleksinu radio? Srušio čašu, a ja bih srušio čašu da sam ovo radio. A možda bi onako iz veselja i udario monitor, onako po srcu i zapucao. Nemojte kolega moje monitor. Neka, sad ću udariti u monitor, evo da vam najavim. Ovo je neverovatno. Aleksinu, otišla mu je voda svuda i po podlozi, i po tastaturi, i po monitoru, i po džojstiku. Kolega, moramo malo odmoriti, ovo je bilo neverovatno. I bukvalno samo se čeka taj ponovni replay, ovo želim da vidim svuda. Neverovatno, Aleksinjo. Dostojno je odmenio Peđu. Ne, ovo je kapitenski bilo, ovo je bilo za publiku, ovo je bilo... Fantastično. Ja nemam reči. Na kraju ga je Pero ustreljao svojim avecijama. Jao, Bože gospode, sjajan, znači 3 no-scopa, 2 hica,